Zadovoljstvo mi je da vas večeras pozdravim u ime ansambla Temenos, koji će večeras nastupiti u sastavu Iva Milošević flauta, Marija Lazić oboa i moja malenkost Milan Popović za klavirom. I naš ansambl večeras će se predstaviti jednim programom koji objedinjuje dela za kamerni trio domaćih kompozitora i francuskih autora. Znači, to su neka od kapitalnih dela koja su nastajala tokom 20. veka, koja smo istraživali, na kojima smo radili i neki rezultati do kojih smo došli bit ćete u prilici da čujete.